I ti si pametan i ja sam, mislim, ali to bi mi za čas savlada. Pa ja, da probam. Pa nije to tako teško. Probat ćemo pa ako uspijem. Sedi, jer. Sedi, bre. Što je to zanimljivo, pa evo da vidiš, pa čitamo slepo mišu. Znaš, to nije običan miš, nego on se okači pa visija glava mu dole, ima radar. Znaš, nije to teško, to naučiš za čas. O miševima uopšte ta lekcija nije teška. Mislim.